Danas sam spremala sarmice u blitvi, sarmice u kupusu od u kupusu, sarmice u vinovom listu, pita, broja, kačamak i razne poslastice koje su se tad spremale. Ja sam ovde od početka svake godine i učestvujem eto zato što volim to da radim i jednostavno volim da prosto da se družim i da se... S obzirom da je manifestacija takmičarskog karaktera, da li ste do sada eto uspevali da osvojite neku nagradu i da vaše učešće ostane zapaženo na nekoj od manifestacija? Do sada sam osvajala nagrade i ovde kod nas i u Zavojskom naselju i u Beloj Palanci. Pre prošle godine sam dobila nagradu za najlepšu staroplaninsku trpezu. Eto sam isto se potrudila. Možda padne sad neka nagrada. Pod Robici se priprema luk iz lukvice, jagnjeće ili jareće. Stavlja se majčina dušica, jaja, pirinač,